Jesam ja dobio reč? Dame i gospodo, narodni poslanici, moje pitanje upućujem predsedniku Vlade Republike Srbije, gospođici Ani Brnabić, dokle će u Vladi da trpi ministra Zoranu Mihajlović, koja neprekidno izaziva incidente, skandale. Nije mi krivo što sramoti rad svog ministarstva i sramoti rad vlade, nego je počela sramotu veliku da nanosi i Narodnoj skupštini. Na jednoj od prošlih sednica, kada se raspravljalo o zakonu o transportnoj zajednici, zajmu Kineske banke za železnicu, zajmu za vodosnabdevanje, poslanici su ispravno postavili pitanje zašto to ide po hitnom postupku kad se moglo i na vreme obaviti. Predsednik Narodne skupštine, gospođa Maja Gojković, je obavestila narodne poslanike da je to tražila Zorana Mihajlović. Zorana Mihajlović se okrenula prema predsedniku Narodne skupštine i rekla joj da laže. Znate šta? Mi narodni poslanici jedni od drugima možemo da mislimo svašta. Možemo međusobno i da se prepiremo, pa i neka ružna reč da se desi, pa čak da dođemo do ivice fizičkog sukoba. Svako od nas ima svoje mišljenje o predsedniku Narodne skupštine, nekad ga kaže, nekad ga ne kaže i tako dalje. Ali ministar da se ovako ponaša u Narodnoj skupštini, to je apsolutno nedopustivo. Mi moramo da budemo krajnje solidarni. Bilo koga ministar da napadne sa govornice. Pa i kad je ministar suviše nervozan kao juče Vujović, treba da reagujemo i kažemo: ministre, idi malo popi neki kafetin, popi nešto, dođi sebi, pa se onda vrati u Narodnu skupštinu. Zorani Mihajlović ovo nije prvi put. Zorana Mihajlović je poznata kao skandal majstor. To nekom ko ima duha, znanja, iskustva može i da priliči ponekad, je li tako Aleksandra? Ali nekome ko nema ni znanja, ni sposobnosti, ni duha, ni obraza, ni poštenja, to nikad ne priliči. Duhoviti ljudi mogu biti samo obrazovani ljudi i ljudi od časti i ugleda. Pokvareni ljudi, neobrazovani ljudi ne mogu biti duhoviti. Na toj istoj sednici, dok je govorila Vjerica Radeta, Zorana Mihajlović, opet u funkciji ministra za zabavu i razonodu, izvadila je pudrijeru i počela da se šminka. Zaočekivati je bilo da menja i gaće ovde na sednici Narodne skupštine, ako je neko upozori da to već 10-15 dana nije učinila. Dame i gospodo, ovo govorim sa svom ozbiljnošću, svestan da se dešavaju stvari koje se nikad nisu desile u Narodnoj skupštini. Imali smo mi ovde irvanje sa policijom, pa smo vodili računa da jedan drugog ne povredimo, pa je to trajalo samo dok su kamere uključene. Imali smo mi svakakvih drugih incidentnih situacija, ali da se ministar ovako ponaša, to nikad nije moglo. To ni skupštinska većina nikad nije dozvoljavala. A pogotovo što nam je Zorana Mihajlović u jednom trenutku izazvala krizu u odnosima sa Rusijom, kad je tražila preispitivanje gasnog aranžmana i sporazuma o NIS-u, koji je zapravo sklopila vlada režima Borisa Tadića. Pa nam je izazvala probleme u odnosima sa Kinom, kad je opanjkavala kineske firme da ne rade na veliki srpski verski praznik. Pa kako da rade na verski praznik? I tako dalje.
krajnje je vreme da se premijer Brnabić zahvali na dosadašnjem radu Zorani Mihajlović, da je pozove da podnese ostavku, ako ona to ne prihvati, da izađe sa inicijativom za smenu na sednici Narodne skupštine. Zahvaljujem.